Gledate pravi izbor na televiziji Enter. Nekako je sve prijatnije i lepše i lakše kada je tu muzika. A mi ćemo da najavimo sad jedan jako lep muzički događaj. Tu je naša Ana Boroš, ona će da nas izvesti o čemu se zapravo radi. Ona je PR Internacionalne studentske nedelje. Ana, dobro mi došla. Hvala, bolje vas našla. Pa evo, dakle, kao što ste rekli, Međunarodna studentska nedelja zvanično počinje od ponedeljka. Tačnije u nedelju nam stižu učesnici iz cijele Evrope i sveta. Dakle, preko 200 studenta koji studiraju u Evropi, ali dolaze iz svih zemalja sveta. Tako da, eto, dočekujem ih i u okviru toga, kao što ste najavili, je taj veliki besplatan koncert na Kalemegdanu, na terenima košarkaških terenima Crvene zvezde, koji organizuje naš medijski pokrovitelj MTV. Sad, od učesnika možemo da najavimo Negativ, SARS, Kando Kodži Nebojšu, Kandžiju koji dolazi iz Osijeka, Hypnotized i... Iskazi svedoci. Iskazi svedoci, jeste, da. Sve počinje da se dešava u 7 sati uveče. Jeste, dakle, počinje prvo našim sajmom država, dakle, u 18 časova. Tu će zemlje učesnici imati priliku da se predstave, odnosno naši učesnici da predstave zemlje iz kojih dolaze, kulturu, dakle, potiču na jedan autentičan način, nekim proizvodima, brendovima svojih zemalja, muzikom, narodnim nošnjama, hranom, pićem. Tako da je to odličan uvod za koncert koji sledi. Evo da kažemo, koji je cilj zapravo najvažniji u svemu, u celoj toj organizaciji? Festivala, pa da. Festival se inače održava po 4. put ove godine u organizaciji, studentske organizacije Svetski omladinski talas i negde cilj generalno festivala, posebno ovog koji nosi temu, ovogodišnjeg koji nosi temu Da li tolerišemo netoleranciju, jeste dakle da prosto tu neku toleranciju između mladih ljudi i saradnju uopšte podignemo na jedan viši, a posebno globalni nivo s obzirom da dolaze iz različitih zemalja. Kako oni tamo u svetu, po nekom vašem mišljenju, da li oni tolerišu netoleranciju i obrnuto? Pa eto, prosto znate kako, mi se trudimo da eto putem ovakvog festivala da prosto mlade oslobodimo i da prosto ih naučimo da smo svi mi mladi sposobni da rešavamo prosto probleme tekuće u životu i da eto prosto moramo da naučimo kako da tolerišemo neke stvari. Ana, kada se završi ovaj događaj, koji su vaši planovi? Da li se tu završava i priča o internacionalnoj nedelji? Ne, naravno da se ne završava. Eto, dozvolit ćemo sebi neki mali predah, ali već počinjemo da osmišljavamo sve za sledeću godinu. Jer se, dakle, festival dešava jednom godišnje i s obzirom da je velikog obima i da prosto organizacija treba da dostigne jedan određeni nivo i da se stvarno trudimo da iz godine u godinu to bude što kvalitetnije i što bolje. Eto, prosto to zahteva da već po završetku odmah se aktiviramo za sledeću godinu. Da li će naši možda studenti imati priliku da odu negde u inostranstvo na sličan događaj? Pa da, ovakvih festivala ima dosta po celoj Evropi i tako se zapravo i započela cela priča. Upravo su studenti koji su učestvovali na sličnim festivalima prosto došli na ideju da nešto tako napravi kod nas i moram da eto, bit ću neskromna pa ću pohvaliti festival da je stvarno dostigao jedan veliki odziv što se tiče samih učesnika. Ove godine se prijavilo preko 600 njih, izabrali smo 200. Eto, tako da se nadamo da će sve biti bolje. Rekli smo da će na sajmu da bude predstavljena kultura, prosto možda i način života, način studiranja, zabave, kulture uopšte. Kako je to osmišljeno? Su to klasični štandovi? Jeste, bit će štandovi koji će prosto, eto, prepoznavat ćemo iz kojih su zemlje, znači bit će označeni sa zastavama zemalja koje dolaze i eto, prosto, oni će biti slobodni i oni su vrlo svi veseli i raduju se i to je negde događaj koji svi najviše iščekuju. Već na forumu se priča ko će šta da donese, šta bi eto moglo tu sve da se organizuje, tako da će vrlo onako biti živo. To je takođe u okviru ovih košarkaških terena? Jeste. Sve će se odigravati tu kada se završi.
Uživat ćemo u koncertu. Uživat ćemo u koncertu Jeste, koji će da. potrajati možda do Pa mi se kasno u nadamo, noć. da. Ako Ana, nas puste, tu smo. hvala vam puno što ste bili Nema na čemu. gost emisije Hvala vam. Pravi izbor. Vas, dragi gledalci, pozivamo da i sledećeg petka budete uz nas i da kažemo još jednom za one koji su možda tek sad se uključili u naš program, u sred srede, je li tako, 14. jula, počinje ceo događaj u 18 časova, završava se, rekao smo, rano ili kasno, rano ujutru ili kasno uveče. Hvala vam još jednom, doviđenja.